Nemanja, izrastao si junako ove utakmice, na kraju ova trojka sa zvukom sirene, čini mi se dve sekunde pre kraja, dramatična utakmica, dostojna velikog finala, kako si ti video ovaj susret? Pa, pre svega želim da se zahvalim organizatorima na savršenoj organizaciji turnira. Osjećali smo se ugodno u Čačku, hvala publici što je došla. Uzrok ove pobede je veliki rad što sad danas na terenu, to i na svakom treningu, jutarnjem, večernjem. Mislim da je ovo rezultat toga. Mislim, ne bi izdvajao nikoga, svi smo zaslužili za pobedu, od igrača koji nisu mnogo ulazili do igrača koji su imali glavnu ulogu na terenu. I ja mislim da je to bilo presudno za nas. Borba do samog kraja, odlučnost i to je to. Vera u sebe. Dobro, ekipa Zvezde je prvu trojku postigla u 36. minutu. Reci mi, o čemu si razmišljao kad si uzeo onaj poslednji šut? Ja sam govorio celom timu da će šut doći 100%, mi smo trenirali i radili sve vreme. To je bio neki strah koji je ušao u nas od samog početka, koji smo mi na kraju probili, gde je naš kapitan dao tu prvu trojku i posle toga je sve, šta da vam kažem, to je to, pobeda. Okay.